Jelena Krleuša smršala je više od 20 kilograma, ali ostale su posledice koje su i dalje vidljive na njenom telu. Na fotografijama koje je objavila na društvenim mrežama izgleda kao i uvek u top formi, ali to je čista varka. Fotografi su pre nekoliko dana sačekali Jelenu ispred studija u Košutnjaku gde je došla na snimanje drugog kruga takmičenja Zvezda Granda, u kojem je najoštriji član žirija. Paparaci su napravili nekoliko fotki u momentu kada je Jelena izlazila iz automobila. Utrnutu mini plavu haljinu, tom prilikom otkrila je ono što najverovatnije nije želela. Svima se odmah pred očima prikazao veliki sloj celulita na njenim butinama. S obzirom na to da Jelena ulaže veliki napor da bude u top formi, sigurni smo da trenutno ne mari previše za to, jer bi u suprotnom već preduzela mere u vidu anticelulit tretmana ili nečega sličnog tome. U svakom slučaju, da ne ispadne da smo previše kritični prema njoj, sve pohvale za to što je uspela da smrši prirodnim putem za kratko vreme i što se i dalje pridržava pravilne ishrane koju je propisao nutricionista. Ali, svakako, mnogim ženama će i da lakne kada vide ove fotografije, jer ni kod Jelene Karleuše nije sve tako savršeno kao što deluje na Instagramu.